Evo, vidi Pavle, ovo se videlo. Ovo što je pogodio ovaj čovek, ovaj penal i crveni Makedonci, Holanđani, to se videlo, ima smisla, jer vidi, Makedonci, oni su tu prvi put na prvenstvu, sad su željni dokazivanja, 0 bodova, sad moraju oni grubo da ulete tu i moraju, to je zadnja šansa da nešto otkinu. A Holanđani, velika očekivanja, mali kvalitet i onda tu je nervoza, tu je napetost, tu je grubost, gde je napetost, tu je crveni, gde je crveni, tu je penal, gde je, znaš, tako da normalno, okej je, rezonski je odigrao, ne mogu ja sad ništa da kažem za čovjeka. Ti ne pritiš uopšte čovječe, on nije odigrao, ne odigrao da neće biti. I kakvi grubi Holanđanin, jel, gdje si ti? Grubo Holanđana, čuvan bre, narod žive ispod nivoa mora, u stalnom strahu da ih ne poplavi i ubije preko noći dok spavaju, razumeš? Zbog toga gaje jadni lale. To je neki kompleks malo, znaš da ti... Čoveče, Nigel de Jong, kako nisu grubi, Nigel de Jong u finalu svetskog prvenstva. Uklizao u grudi čoveku. To je mit, to je kao Holanđani, totalni fudbal, lep fudbal. Nije bre, to su bre divljaci bre, to su bre mesari. Nemam ja, Pavle, vremena za ovo. Pavle, ja idem... Prvo, nije to se vidi prvo da neki Amerikanac da ga došao da duva u Holandiji. Pavle, ja moram u Niš. Ja imam neko predavanje u Nišu, ti pričaj ovo kući. Eto, ja stvarno moram da žurim. Pavle. Vetrenjače još proizvode, a što se tiče struje, mi smo Đerdap 2 napravili, a ti bud leteći Holanđanin pa leti u Niš. Tako. Dobro da je ošao u pičku njegove materne, znate, smrdi na nešto. I šta kažeš, mala Niš, a? To mi drago. Koga kvota? Zamalo kosovski boj da pogodi iz Niša. Sa autobuske stanice sirotnja dobila. Voli Pavle kad sirotnja do neka svakača. Znači, da ti kažem ja tu, što ružnije, to južnije, razumeš? A jedino su pičke dobre. To je stvarno pička vrhunska, razumeš, na jugu, da ti kažem. Znaš, a ovo, gde su naši novci, to neću ni počinjati. Ni počinjati neću. Ajde, vidim da sastavim sketu, pičku više. Niš, jebe mi mater, on će doći na autobus koji ja ni dinara džepu. Pavle, sve si bio u pravu. Sve si bio u pravu, bio sam u Nišu, prekjuče onaj mali se razboleo i ja rekao šta ću, idem odmah nazad, šta ću ostajati u Nišu, ali pre toga imam sat vremena do busa, ajde odigram neki tiket na stanici. Vežem Perišića, Sterlinga, neke Norvežane i šampion Srbije. Tako. Ko? Šampion Srbije, 200.000 u džepu. Ti vidi. Ti? Jo. Vidi, Pavle, ovo je neka Jelena. Znači, pritom još to... Dobro, nema veze, ali vidi. Pogodila je sve što je pogodila neki južnoamerikanci, odigrala tiket u 2:30 ujutru, odigrala tiket. Pa to pijandure neka. Pa to, Pavle, sedi ceo dan gleda fudbal. I celu noć. Kako je to? Ma ne, to. Ti jesi, znači, prvo... I sad ja više nisam prvi u generalnom plasmanu, nego ajde, molim. Razumeš, ti nisi požrtvovan, odmah ti pijandura tražiš neke razloge, žena bre požrtvovana, vidiš celu noć, prati celu učestvu i lepo ime Jelena Srpsko, šta fali. Znaš, ti samo jedan klasičan šovinista, razumeš, koji ima problem što žena, jedna, razumeš, koja je fino odigrala svaka čast, još hrabro odigrala neko ti te tvega. Fuj. Odigrala žena, razumeš, šta je sad? A malo mi se u grlu. Jebem ti, ma baš da. A dobro, drago mi je što si drugi jebi ga. Došlo vreme, tako žena, prva šampion u glađenju, ko te jebe, ti treba da mi bude čak. Ti ćeš biti moj kurac. And a rose is a rose of heroes left of us. All the memories when I hate of hero with his fame. Šta je? Koji dan? Subota, valjda.
Ma ne to, brate, mili, šta me briga. Subota, nedjelja, koji dan takmičenja prvenstva našeg. A to 16. La majku ti jebem, jel su danci? Jesu danci. Jesam na dance zakasnio? Jesi? Jer 4:0 bilo? 4:0 bilo. A jebi ga. Klare! Ajde! To je više. Sekunde. Luberite! Luberite mi, profesore! Bravo! Tako, kasa! Kasa, bravo, evo nas na nuli, profesore! Bravo! Koji je zadatak sutra? A ne znam. Vidjet ćemo. Ajde, kasa. Mala! Isključi! Hrvati da daju 3 gola Špancima, A Švajcarci da daju 3 gola Francuzima, to može. Kako je to moguće? Znači, toliko sam blizu bio i neću. Ne, namešteno ovo, brate. Gledaj ti šta ljudi pogađaju. Šta je najmest? Pa namešteno, ne, ovo tako. Ajde, te priče gubitničke, razumeš, svaki gubitnik kad gubi, on priča na istina, daj direktor kvote čovjek. On malo drvo. Voli na to more ići, ali buk drvu, palma, eto, recimo palma. On je jedno drvo koje nema kreativnosti i sad se ti zadaci ponavljaju. Pa hoće 40 kvota, 60, prvo, drugo poluvreme, ukupno golova, prva žova. Nema ga, a mogućnosti profesore, pa ti znaš, ti si čovjek obrazovan, pa nemoj me tako, pa te, to je neograničeno. Neograničeno, razumije, tačno mi dođe da, ozvuću. Čekaj sam, da nazvaću, brate mili, da ja pitam. Čekaj. Halo? Pavle ovde. Da? Da? Pričaj sad sutra. Pričaj, pitaj šta si hteo da... Pa šta si hteo da kao, kuznam šta si hteo da kažeš? Izvinite sekundu. Pa reci upravi šta hoćeš, jebote. Izvinite, Pavle ovde. Da, jeste, je. Ja bi jedno imao molbu za vas samo, ako biste vi mogli da me... Hoćete? Hoće. Da. Znači, da ja predložim, jer ne može taj vaš bookmaker, direktor kvote glavni, nije to. Znači, ja da kažem, ovako, ja sam smislio, znači, zadatak. Da li će igrač, pišete, čije se prezime završava na ić, da se, tako je, da li će dati gol do kraja prvenstva evropskog ili će isti taj igrač neki na ić osvojiti NBA ligu. Bolje prstom. Da, znači napišite tamo NBA prsten. To je zbog marketinga, znate? Hvala. Sjaj.
Svaka čast. Imat ću vas hvaliti. Svaka čast. Nevjerovatno, ja sam čovjek ispunjen. A nećeš, brate, niti. Nećeš, brate, niti. Da ti kažem ja, razumeš? Znači, vaka ponašanja da ja trpim. Slušaj sad. Alo! Uprava! Pavle ovde. Jest. Poznajem ti glas od juče, ti što si me izdala. A dobro, devojko, jesmo mi juče pričali, jesmo mi juče živ glas na živ glas pričali. I šta sad? Ti odabrala nekog s Instagrama. Pa čuješ ti, pa to ti uči. Ti ih učiš. S Instagrama odabrala. Ajde, znaš šta, još jednu stvar da ti kažem ja. Pa oni prekinu mene. Pa nije. Prekinu mi, ja, sred razgovora mi prekinu. Ne znam, ali bi rekao da nikad više neću ući u kladionicu. A ne. Ne, Pavle, vidi. Ajmo mi da vidimo šta je sutra zadatak, hm? A možda su smislili nešto, ajde, znaš. daj da vidim. Taj dan je... Daj da vidim. A nije loš. Nije loš. Nije loš. Nekad ga usere.